Danas je na Andrevlju održana regionalna konferencija o parkiranju na kojoj su učestvovali predstavnici 50 gradova iz Srbije, ali i Evrope, i na kojoj su razmenjena iskustva kada je u pitanju problem parkiranja u gradovima sa kojima se ne susreću samo Novosađani, nego i stanovnici velikih evropskih gradova. Ova konferencija služi za razmenu iskustva u oblasti rešavanja problema parking mesta koje nije prisutno samo u Novom Sadu, već i u celoj Evropi. Svi smo negde u istom problemu, treba da rešavamo jedan važan segment saobraćaja kao što je parkiranje. Nigde to nije rešeno do kraja jer znamo da broj automobila u svim tim gradovima širom Evrope raste, a parking mesta je toliko koliko jeste. U parking servisu nadaju se da će iskustva drugih gradova moći da primene i u Novom Sadu. A verujem da imaju i oni od nas nešto da nauče, pogotovo ako govorimo o SMS-u, jer u mnogim od ovih gradova se naplata parkiranja putem SMS-a ne primenjuje i oni su veoma zainteresovani za tu priču. Jedan od gradova iz okruženja koji primenjuje ovaj način naplate parkiranja je i Sarajevo. Dakle, ovo kod nas funkcionira još od polovine prošle godine i zaista smo zadovoljni kako to funkcionira i ono što je najbitnije, trend je da kažemo kod građana Sarajeva da sve više i više prihvataju plaćanja usluge parkiranja na ovaj način. Ovo bi mogao biti početak jedne uspešne saradnje na formiranju regionalne asocijacije parking preduzeća. To vam je u stvari negde put ka nekim možda evropskim fondovima koji mogu da isfinansiraju određene projekte koje mi u ovom trenutku ne možemo. Na današnjoj konferenciji bilo je prisutno 50 učesnika kako iz zemlje, tako i iz Slovenije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Makedonije, ali i Slovačke, Rumunije i drugih zemalja jugoistočne Evrope.